Privredni sud Kraljevo. Ovako, u stečajnom postupku 65/2010 koji vodi stečajni sudija Mileva Gočin. Ja, kao predsjednik odbora i odbor, našli smo nešto što može da vam pokušamo nešto da vam zamerimo, stavimo do znanja da imaju neke stvari koje treba da razrešimo. Što smo pokušavali da razrešavamo ovako pismenim putem, nekim obraćanjem, to i nije nekakvih rezultata dalo, pa moramo sad ovako preko interneta prvo da napišemo. Prvo se prilepimo kod Privrednog suda Kraljeva. Vidite ovako, u ovom predmetu ga otvorite na portalu. Imate poslednja 3 predlagača za stečajni postupak. Predlagača i za stečajni postupak može da bude bilo ko. Ovde poslednja 3 predlagača, Vesković Đorđa, Svetlanu Saović i Pecić Miroslava, ste ubacili nakon. Te ljude ste ubacili da nam oni budu predlagači za listu. U stvari, predlagači za otvaranje stečaja. To se odnosi na datum 12.4.2010. Sad ovako, ovi ljudi, ja ste glasno vam kažem, su predali na ovo kasnije svoje prijeve potraživanja. Oni su predali prijeve potraživanja 2011. godine, februara meseca. Vi ste njih ubacili kao da su predlagači godinu dana predali. A nisu na listi poverilaca, nisu priznati. I sad, izgleda da je ova lista, ovo nastalo mnogo kasnije. Ili ste ubacili nakon. Izgleda da na portalu ovaj kod vas može da se radi ovako i onako. Ne znam, nije nam jasno. Samo ako nas ubedite u to da je to ok, mi prihvatimo. Evo ovako. Ako sam rekao da je ovo 12.4.2010. Pecić Miroslav je predao 3.12.2010. Vesković Đorđe 22.2.2011. i Svetlana Saović 22.2.2011. Pogrešio sam, ovo je Pecić je predao 2010. u decembru mesecu. Znači, odakle oni sada budu predlagači, ispade da su oni predlagači bili u aprilu 2010. pa nisu predali prijeve, pa su posle pojavili u februaru 2011. Čak nam i Vesković Đorđe bio član odbora. Znači, se zna uopšte ovdje ko šta radi. Kako da se ne, mora neki red da se dohvatimo jer Branko Mijanac, stečajni upravnik, navodi da on vodi stečaj u pravom toku, a da ja navodim stečaj na površnu. Ili na površnu. Evo ja da krenem redom da raspravljam. Jedno po jedno. Šta da vam kažem, takav nam stečajni upravnik. Koga biro vi najbolje znate. Znači, to vam je što se tiče ovog uvoda u početka na portalu po prijavitelju predmeta ST 65/2010 što se tiče predlagača. Eto, ja vam to kažem otvorno. Meni ovo bode oči. Možda nekom drugom ne bode oči, ali ovi ljudi su predavali prijeve na ovo kasnije. Kažem, malte ne godinu dana. Nisu priznati poverilac. Šta će oni tu još na ovaj bio član odbora? Pitajte Krajnje Slovo Bradović i Branka Mijanac.